I pozdrav svim ljudima, mene se Pipi, dobro što mi klip. Danas ćemo igrati Minecraft na minimenu. Danas ćemo igrati Build UHC. Okej, igramo Practice PvP sa Necom. Okej, Fire mi lik. Od kad nisam igrao Build UHC. Okej, verujem da će izgubiti ovaj prvi fight, pa što... Možda i ne, GG. Okej, da. Možda ćemo igrati ranked. U stvari, nećemo neka. Uglavnom danas ćemo malo se PvP-ati na minimenu, okej. Teksturu ćete imati u opisu klipa. Nailis Infinity Back. Tradeamo samo kitove, lol. Ali ja sam bolji. Okej. Pa sad long shot. Bam, ništa. Prigapit ćemo. Uglavnom, izvinjavam se za juče, pošto ima mnogo je loš mikrofon. Bukvalno nisam podećao mikrofon. I mnogo je bio like šum. Dakle, da sad koristim neki samostalan mikrofon. Dakle, da, mislim da se mnogo bolje čujem. Fuck, dobijem lik. Zato što se nisam, okej, ima je 3 health. Nema veze, odigrat ćemo jedan SG, otkad to nisam igrao, lol. Lol, pazi ovo. Sad ću liku da dođem za lice, mislim. Aha. Hello. Opa, shot si me. Dobijem te, GG. Nisam ni jeplo, okej, odigrat ćemo. A jedan sumo, u tome sam baš loš. Ne znam što sam velikim slavima, ali ajde. Okej. Baldman. U sulu sam baš loš, dakle da ono... Ovdje je mogući da izgubim. GG, rekao sam. U stariji nisam još. Voli mi ruka, moram normal CPS. Dokle ćemo? GG. Da, okej, uzet ćemo jedan pot. GG. Uglavnom, da. U potu mi nisam baš loš, fuck, moram se počešam, okej. Ovaj lik će me rape serious. Aha, oće. Lik push, jel? Hvala za heal. Evo, no pot challenge. Neću ni da jitter kukam. Sad ajde. Morat ću se podat. Okej. Pađo. Imam jedan bug, zato moram da si iskam escape.
GG. GG. Moram samo vidjeti koji sam hit kombo za najviše. 11, ok, 94 hitova, ne... 45 hitova, ok, GG. Ok, sve jedno odigrat ćemo samo build UHC mečeve. Long shot, please. Ništa. Ok, pasta sad. I vidite bug za FPS, kako skoča na 300. Oboje smo se zeznuli. Ovo lik je dobar čak. Mislim da ovog lika znam. On nekude. GG, koliko ti je ostalo? 2 srca, nice. Mislim da si ti Kedo čak. Jok, ti si. Fuck. Odigrat ćemo još koji. Prijepo. Opet nije. Nema još opet list lik. GG. Okej, šta je ovo koje mu bug? Ok, ništa. A ne, fuck, udzo sam prvi hit, nisam to teo, ne veze. Uglavnom ovaj drugi je slot fishing rod, ovo fuck, ovdje je za normal klik. A ne veze, probat ću. Ovo je za lava spamere likove. Okej. Treći ćemo naravno. Čekaj, probam nešto. Spomenuo sam emoji u prošloj epizodi. Ok, dobro. Opet isti lik, ajde te ripam više, ajde. GG, ajde ćemo. Fuck, slučajno sam. Probamo low. Sad neće, ipak iće low, idem jitter. Fuck, nisam, nema svoj inventory. Da headam jednom. Šta? Aha, okej, bio je bug samo. Pislo je 3 golda repla. Mislim headova. Ti se druže moj mrtav. GG, ripali smo ih. Lol, kaže ripali je 1 HP, okej. Šta bi sad još moglo i dodigramo, lol, dodigram. Još jedan Mr. G. Još jedan Mr. G i jedan build i završavam sa klipom. Ajde više neko. 5, 4, 3, 2, 1. Ajde, please. Igra mi se. Ok, lik. Da, bukvalno ja nikad ne postavim inventory kako treba. GG.
Ok, uzet ćemo Chamberlain C. Mislim, ući ćemo Chamberlain C, to je to. Kakav je, aha, znao sam. Ovaj kit koriste na meetupu. A like kod igramo sad meetup. Mislim, lajkujte klip ako hoćete meetup da snim. Mislim, počeo sam da snim. Ne znam ni koja je epizoda, ali neću. Vidjet ću, probat ću da se setim. Mislim da je treća epizoda. A, da jest, ubio sam Vičija. Tad beše. GG. Ništa, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I da, vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!